Pozdrav, dragi ljudi. Evo jednog novog videa za danas, koji je također jako važan. To je jedan od prvih koraka ka svim sljedećim manifestacijama u vašim životima, a da te manifestacije budu ono željeno za vas. Prvo, zavolite sebe. To je osnovni korak ka poboljšanju vašeg života i ka stvaranju nečega što želite imati, što želite dobiti, što želite iskusiti, jeste prosto ljubav prema sebi. Šta u stvari znači ljubav prema sebi i zašto mnogi ljudi jednostavno ne vole sebe? Ima jedan video o tome koji sam snimila, to je voleti sebe, samo ovdje želim malo da detaljnije objasnim šta to znači, zašto ne dobijete ljubav sa drugih strana, jer jednostavno ako niste poradili na tome da ste vi ljubav, ne možete tražiti ljubav od drugih ljudi, to jest nećete je dobiti. Da li vam je teško da nabrojite svoje vrline, a lakše vam je da nabrojite svoje mane? Šta je od ovoga u pitanju? Ako vam je teško da nabrojite svoje vrline ili imate više mana nego vrlina, znači da dovoljno ne volite sebe. Neko vas je uverio da niste dovoljno vrijedni, da nešto ne možete, da jednostavno ne možete biti najbolje verzije sebe. A ako umete da pronađete svoje vrline ili vrline koje jednostavno želite imati, maštate o nečemu na vama, u vama, jednostavno to ćete moći ostvariti zato što ste na dobrom putu ako izgovarate ono što vi želite čuti. Naravno, ako stanete ispred ogledala, imate jednu metodu koja kaže što te ja više ne volim, postoji video o tome. Što sebe ne volite? Poslušajte taj video, mnogo će vam pomoći i otkriti ili vas je neko uverio da niste vredni, ili vi ste prihvatili ta uverenja, ili vas je neko vređao, kritikovao, vi ste to prihvatili k sebi, pa vas onda to boli, zašto su to morali meni reći i ostalo. Evo jedan primjer, prije neki dan u jednoj kancelariji jedna žena me je pitala, pa ti radiš videa, o čemu se tu radi, onda sam ja ispričala i rekla je, a kako to da ne mogu da nađem ljubav? Ja sam rekla, kako ne možeš, u čemu je problem? Ona je rekla, pa niko neće debelu devojku. Nasmejala sam se i setila sam se slike dvoje ljudi koji su stali na stanici, jedna devojka je onako buckili, neću da kažem da je debela, a njen dečko onako sportske građe. I stvarno su isijavali od sreće, bili su itekako zaljubljeni. Tako da ono što vi verujete, to vam se i dešava. Ako mislite da niste došli ovdje da ostvarite ljubav, da niste ljubav, da zbog vaših nekih fizičkih smetnji, kažem smetnji jer sve možete promijeniti, možete smršati, možete se udebljati, nije to problem, problem je onaj dubinski koji postoji unutar vas. Jer znam i punije ljude, a srećne, i znam mršavije ljude, a nesrećne, tako da nije u tome problem. Nego u to šta verujete, šta mislite o sebi. Da li vas drugi uveravaju da niste vredni? Da li ste zaboravili koliko ste vredni? Snimit ću jedan video o tome, ali zaista ste vredni, evo. Pričala sam o tome zašto ste ovdje došli. Stvarno imate pregršt videa, možete poraditi na tome. Jer glavna i osnovna stvar koju trebate uraditi ka manifestaciji svega što želite jeste da prvo zavolite sebe. Dok to ne osvijestite i ne pružite sebi ljubav, niko vam je neće pružiti. Jednostavno, voljeni ste, došli ste na ovaj svijet da budete ono što vi jeste, a ne neko drugi. Ne upoređujte se sa drugima. Drugi nisu vi. Jednostavno, vi izaberite najbolje za sebe. Šta mislite o sebi, od toga krenite, da li vam je lakše nabrojati svoje vrline ili svoje mane, to će vam mnogo toga reći na kakvoj ste vibraciji. Jednostavno, najbolji ste u ovom trenutku. Ako vam se u ovom trenutku nešto ne sviđa, možete sljedeći promijeniti. Možete raditi na tome da postanete bolji. Ne pričajte o svojim manama, setite se da ste vredni i da ste voljeni. Jednostavno, iz nekih iskustva koje sam ja proživjela i kada sam spoznala da sam u stvari vredna ljubavi i da sam ja kriva za ono što se meni ne sviđa u mom životu i kada sam stvarno ovo spoznala šta u stvari znači ljubav prema sebi i voleti sebe, svi su mi znali reći, pa ti si zaljubljena. Da, jesam. Ali to ne mora značiti da morate imati partnera da biste bili zaljubljeni. Mnogi ljudi čekaju da im dođe neki partner pa će onda oni biti srećni.
tada će voleti sebe, biti puni ljubavi. Ne, ne funkcioniše tako. Prvo, vi morate biti srećni sami sa sobom i voleti sebe da bi vam takva osoba došla. Da biste istu takvu osobu privukli. Inače vam ne treba niko drugi da biste vi bili srećni. Pogledajte se u ogledalo i ojačajte spoznajom da ste vrijedni. Da ako i drugi svašta o vama pričaju, o sebi govore i mnogo toga će vam o sebi reći. Ako drugi udaraju po vama jer oni nisu zadovoljni, njih nešto boli, imaju svoje priče, imaju svoje životne boli, zato žele da povuku vas sa sobom, ne dozvolite im to. Ako žele pomoć, možete im pomoći, ako ne prihvataju i ne žele, otpustite ih, nisu vam potrebni, niti ste vi njima potrebni. Saznaće ono što treba u svoje vreme, kada oni to budu želeli. Mislite o svojim vrlinama, pustite mane, radite na sebi. Kada kažu, ali kako ću voleti sebe? Pa kako ćeš voleti? Ja kažem, a kako ćeš se ne voleti? Da li razumete o čemu vam govorim? Zašto se ne bi voleli? Pa od vas ljubav potiče, od vas kreće. Ako želite da privučete ljubav drugih ljudi, morate je imati u sebi. Morate imati nešto u sebi da biste mogli dati. Ili možete dati nešto ako su vam ruke prazne. Ne možete. Dakle, stvorite prvo u sebi, stvorite prvo obilje ljubavi u sebi, pa onda posežite za ostalim obiljem, za srećom, koja je u stvari i osnova onoga što znači ljubav prema sebi. Uživanjima, radostima, obilju u vidu materijalnih stvari, obilju u novcu. Stvarno, prvo krenite sa radom na sebi i zavolite sebe da biste bili svesni da sve to zaslužujete. Jer ako ne volite sebi, tada niste svesni šta sve zaslužujete i zato uzimate pola od života, čak ponekad ni toliko. Tako da sve o čega trebate poći jeste ljubav prema sebi i spoznaja da sve možete promijeniti. Spoznaja da ste vredni, da se ne morate kriviti za nešto, jer ako ste već nešto uradili i krivo vam je zbog toga, pa spoznaja da ste to uradili i da sada možete delati kao neko bolji, neko drugačiji, je jako velika spoznaja. Setite se toga i onda sledeći svoj trenutak i budućnost budite ono što želite biti, a ne ono što ste do juče bili. Spoznajem da vam i ne treba neko drugi da bi vas učinio srećnim, da od vas sve polazi, da ste vi ljubav i da ste zato ovdje došli. Ne zaboravite koliko vredite i koliko ste zapravo vredni. Dakle, prvo zavolite sebe. To je osnovni korak ka poboljšanju vašeg života i dešavat će vam se fantastične stvari i onda će krenuti različite manifestacije u vidu svega što želite. Ali osnova je ova i nemojte nju zaboraviti. Puno vas pozdravljam.